Volontiranje je mnogo ozbiljna stvar i pomaganje drugima prvo i pomaganje društvu koje možda ne može da pomogne samo sebi, kao i mi što pomažemo međusobno drugim. Šta bi ti poručila svojim vršnjacima koji ne volontiraju? Rekla bi možda da pokušaju, ništa neće izgubiti, to je zanimljivo i ima druženja, ima dosta akcija i neće im biti dosadno kući i imaće dosta avantura. Mi svake godine obeležavamo Međunarodni dan volontera i zaista ove godine posebno smo ponosni na naše nove volontere koji su sa nama danas tu. Ono što ja mogu da kažem jeste da Omladinski centar uvijek bio poznat pod dobrim i vrednim volonterima, a već do danas smo realizovali više od 15 volonterskih akcija koje smo samo toku ove godine realizovali i zaista već možemo da vidimo da će oni biti kreatori budućnosti ovoga grada. Ono što mene posebno raduje jeste da se broj volontera uvećava iz meseca u mesec i stvarno je pravi izazov da nađete prave volontere, s obzirom da Loznica nije univerzitetski grad, nama je zaista izazov svake godine da iznova regrutujemo nove volontere, ali to ima svoje prednosti. Ima mnogo volontera koji su uvijek spremni da pomognu, da promene stvari na bolje u svojoj lokalnoj zajednici i zaista mi smo tu da ih saslušamo, da im pružimo podršku i sve dok budu ideje bile dobre i kvalitetne i koje budu doprinosile njihovom boljem položaju u društvu, mi ćemo se truditi da te ideje i podržimo.